Dobro večer svima, da vas pozdravim i onako prva utakmica. Malo kako sam preuzeo ekipu pre dva dana u Nišu, nije mi baš bilo onako prijatno i zbog emocija i zbog mog kolege, gde znam da je jako kvalitetan i dobar stručnjak i da je pravio ekipu u hodu i znali smo da će biti teško, ko što je bilo teško. Možda to rezultat ne govori, ali verujte da je bilo teško, pogotovo drugo polovreme gde smo prvih 10 minuta onako bili možda i svesno povučani većim dijelom na svoju polovinu, međutim imali smo i znanja i sreće i mogućnosti i sposobnosti realizatorske kojih nije bilo možda u prethodne dve utakmice, tako da sam zadovoljan pristupom, načinom. Malo smo neke stvari promenili i jedino mi se nije svidalo malo poslednjih 10 minuta gdje je došlo do opuštanja, ali opet to je u senci dobrog rezultata i želimo mom kolegi i Radničkom, mom bivšem klubu, sreće i dobrih rezultata u nastavku. Hvala. Čestitam Vojvodi na zasluženoj pobedi, mom kolegi. Želim mu puno sreće u danju toku takmičenja. Ja mu želim da se ono što je zacrto sa Vojvodinom ostvari. On to kao stručnjak zaslužuje. To je ovdje uradio sa Radničkim kada je bio četvrti. I sigurno sam da će sa Vojvodinom igrati Evropu. Što se tiče nas danas, možda smo u prvih 10 minuta izgledali onako korektno, ali opet iz naše lopte, umjesto izmijemo lopte, ali mi driblamo korner, iz tog korena ubijamo igrača, ničim izazvani, i opet penal. I na tome, i posle penala, i Savić obavljaju da ubije žuti karton, po ko zna koji put, već u 20 minuta. Mi imamo šansu da se vratimo u utakmicu, da mi ćemo izlaziti sam sa Gomanom 1-1. Ne dajemo go, 100%, što je da promašiti nego dati. Posle toga, mi smo znali da oni imaju fenomenalnu polu kontru i kontru. I kad mi njima poklonite dva gola, poklona kod Zukića, gde Zukić s leve strane prima loptu, moja tri igrača ga gledam, izviđu blok, oni stoje i puštaju. Ljudi ga puštaju da, ne znam šta da kaže, oni ga puštaju da go, Zukić prima, okreće se, pobedi loptu 30 metra, oni ga ne napadaju, uđe u gol da go. I onda kad takve dva gola primite, protiv Vojvodine je jako teško igrati. Vojvodina koja ima ovakve brze igrače, oni su se posle svesno, što kaže moj kolega, povukli, ubacili su Čumića u špic sa dva brza boka i onda je samo bilo pitanje kako će se utakmica završiti. Mi smo krenuli prvih 10 minuta dobro, ali posle da smo primili taj treći gol, posle smo izgledali kao neka raspuštena banda, nije se znalo ko pije, ko plaća, jednostavno teško se vratiti utakmicu protiv ovakve moćne Vojvodine sa ovakvim igračima, gde su brži, moćniji od nas, gde brže, bolje barataju s loptom od nas. U svim segmentima igre su i fizički bolji od nas, i dominantniji od nas, i brži od nas, i bolje traže prostor, i sve to, mislim, ja sam realan. I danas sam apsolutno zaslužena pobjeda moj kolege Vojvodine. Nama preostaje da dobro razmislimo šta i kako dalje. Izvolite se pitanjima. Evo ja pitam prvo. Sami ste rekli da je ekipa delovala kao razbijena banda. Šta menjati u ovoj ekipu? Zaista su delovali većina njih kao da nisu novi. Šta menjati i kako menjati, jer sada već i borba za opstanak deluje kao neka realna opcija u nastavku sezoni. Pa izgleda to tako, to je realno, to je tako i biti, da će biti realna opcija borba za opstanak. Šta menjati? Pa treba popričati prvo sa igračima, vidjeti šta i kako. Ja dobro isto da razmislim u svemu. Kažem, nezadovoljan sam, ne mogu da kažem sam zadovoljan. Kad smo bili na priprema, to je bio jedan tim. Kako dođe ovde, to je skroz drugi tim. I jednostavno, čim su pušteni na ulicu, čim su pušteni ovako, oni padnu bar za 50%. Nego kad ih držiš pod, što da kaže, pod katanac, kad ih imam na okupu sve, kad ne mogu da idem levo ni desno, da se druže sa svakakim, da švrljaju, da rade svašta, automatski su bolji. Ovde, kako se zove, kad dođe u Niš, oni kao da su to drugi igrači, vidi se i sami, ali ja kažem opet, ne znam, prvo kolo protiv Lučana sam bio zadnje, drugo kolo Pazaru, kod da nije ovo isti tim, znači drugo kolo Pazaru smo odigli sjajno, protiv Surdulice, prvo po vreme loše, drugo je bilo dobro. I onda sad ove dve utakmice, kako se zove, ja ne mogu da kukam, ne mogu da se žalim, ne želim, ali oni, na onaj tačci, kako se kaže, Jokić, na onaj tačci, kako se kaže, isto kaže, nije bio ni crveni karton ni penal, ali ja ništa od toga nemam što je on tako rekao, kad su mi dobili crveni karton ni penal. Danas, bili ste sami, prvi minut, iz našeg posla, u te baze ima loptu, mi grešimo, korner,
iz tog konera, Savić ubije čoveka, ničim izazvan, lopta vamo, on ga udara ovde, dobije žuti karton i već posle toga se ne vraćaš u utakmicu na 1-1 i postaje. Kaže, mora se razdrmaju, mora budu oni svesni da li oni žele. Ja sam njima rekao, momci, nije do mene problem, ja ću sutra naći klub. Dakle, sad imam neki pol. Nije tu do mene. Da li vi želite da uspete u životu? Da li želite da igrate play-out ili play-off? Da li vi želite napred? Nemoj da mislite ako imate platu, imate ugovor, da ste zadovoljni sa time. Morate da želite više, morate da želite da provedete uđite u play-off, morate da želite da nastavite dalje, da napredujete, da idete, da zarađujete. Ej, pitam, momci, da ima neko od vas 30.000 evra mi pozemi kući. Oni ćute. Vi nemate im 30.000 evra sa strane. Onda se zamislite gde ste i šta ste. A igrate ovakav futbol i ovakve pare zarade. Gde trošite vi taj novac? Na što trošite taj novac? Jednostavno neke stvari za čionicu i za upravo kluba. I za mene. Ne bi ovako javno znači. Izvinjam se.